čekanja poriđe, odgovore traže, direktori smetljeni i čuvari plaže. Zašto da ne? Mesto jedne vece šolje, zašto nemam dve? Zašto se u biršle uvek stavlja sem? Zašto da ne? Zašto da ne? Jaforidža stiže na sve medije, izlazi u novine i na televizor. Svi bi da se slikaju sa guru Jaforidžom. Jafolitank je od sponzora dobio par kila, sve strpuje u džepove svog bade mantila. Svi ga sada vole i svakom se sviđa, najzad postao je poznat guru Jaforidža. Jaforidža!